krećete, evo sad kreće Alvar, asistitujem, pričat ćemo toko večeri. Imate telefon za uključenja, ako neko želi da priča, da postavi pitanje, tu smo. Čega se sećaš? Čega se sećam, bilo je super. Pamti neki trenutak ili to? Pa sećam se venčanja, sećam se prvog plesa u onim oblacima sa onim dimom. I sećam se toga da sam se super proveo i da je bila super energija, da niko nikog nije popreko gledao, da nisam gledao da li će baba iz ćoška da me pogleda ispod oka ili tetka koju sam video dva puta u životu iz levog ćoška sa 300 do 500 zvanica me pogledati, ili ću se saplesti do WC-a ili neću, bolelo me uvo, iskreno da ti kažem. Ostaje poslednji. Da, ja sam do 6 ujutro. Do 6 ujutro. Jer ja sve u životu ili radim ili ne radim, ili pijem ili ne pijem. Počeo sam u 2 popodne, završio sam u 6 ujutro, bilo mi je prelepo. Nikakav ružan pogled nisam ulovio, nisam ni lovio, lovio sam čašu. Niste ovdje pili alkohol? Ma ne. Čak i ja, koja stvarno ne pijem alkohol, ja sam proseko... I ajde kao da popijem, ajde da popijem. Svega se sećam, sećam se venčanja, sećam se vatrometa. Ja sam stajala na stolici sve vreme da dobijem dobar kadar. Samo da dobijem dobar kadar. Sećam se da sam oteo mikrofon muzici u jednom trenutku, pa tutno Rešićki, Mikicu Bojanić. Da, nešto je iznervirala u trenutku. Pa neka, ja kad počnu ono, majko, pogledaj me, ne gledaj me. Tako da mi uvalio mikrofon. A ja veseo i kad krenu sa nekim pesmama, ne znam, ne znam odakle, ja znam inače sve te pesme, ali mi nisu, mislim, ono, pesme, negde gde ti je najlepše krenu, kuku meni, majko, šta me snađe, ma more marš bre. Čekaj, da li te znaš da je na svadbi, inače meni je kliknulo onako i telefon, imam tu jednog drugara u Podgorici, tetovira Ivan, i rekao, brate, ali možeš ti da dođeš da doneseš opremu, brate, nikad na svadbi niko nije tetovirao. I imamo i te vide. E, onda neću da pričam, to je najveće. A evo, spremit ćemo sad te video, vidimo šta kaže neko iz naroda ako smo uspostavili vezu. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Ko je s nama? S vama je Nikola Dimitrov iz Beograda. Nikola, kako si? Jesi dobro? Evo, odlično sam. Gledam vas i uživam, pravo da vam kažem. E, drago mi. Šta kažeš ti na ovo? Je li imaš pitanje za Matoru, Anitu i za nas ovde? Imaš neko svoje mišljenje, viđenje? Evo, imam pitanje za svakog gosta. Može? Može. Kako pitanje? Može. Evo, ajde prvo da krenemo od Marka Đedovića da nam kaže neku ekskluzivu za Zadrugu 7, pošto je voditelj. To pa... Sve ono što smem da kažem je da će biti ozbiljnih šokova za gledalište i za gledaoce, da će biti ozbiljnih zvezda i da će to biti nikad do sad viđeno. I mnogo što šta promenjeno. Tako da pratite i vidimo se i mnogo ranije nego što mislite možda. Možda već sutra. Da, možda već sutra. Možda već odavde. Da, ne sme više da otkrije. Hvala. Evo, za Sandru imaš pitanje. Dobro večer. Imam pitanje za Maturu. Imam pitanje za Maturu i njenu lepšu polovinu. Gde ćete na medeni mesec? Joj, evo, tražimo Nikola sada, pravo da ti kažem, negde samo da odmorimo, da se naspavamo, da se sunčamo, bilo gde samo da odmorimo, eto. Ne znam, stvarno, možda neka Turska, neki Egipat. Prelepe ste ovde i šta da vam kažem za ovo. Hvala puno, Nikola. Da vidiš, dobro, Nikola, lepo da podržavaš. Sve podržavam, sve podržavam. Hvala, samo da je ljubav. Hvala. Sve, dobro, ako hoćete sad, reži, ako imamo taj snimak tog tetoviranja, ovo što vidite, mimo naših standardnih ekrana, ovo nam je za narednu sezonu ideja, ovo piće ne postoji, ovo smo mi napravili, ali može vidjeti izgleda kao da je u prostoru 3D, pa ćemo ovako malo da vrtimo možda vaše proizvode kao što ih sad imamo na ekranima. Pa eto, vidite kako bi to moglo da izgleda. Ovo je sad nešto u procesu. Radimo, pravimo, pa može da bude dobro. Je li imamo to tetoviranje da prokomentarišemo? Ako je spremno, vi mi javite, pošto je Matoro to počeo da priča. E. Da. Ovo nije Ivan. A šta ste istetovirali? Šta je bilo? Joj, sad ću ti ispričam, brate. Jao, bolje nemoj da vidiš to. Drugi stranu. Dobro. Dobro. Ićeš da kažeš, Madara? Hoće, pa šta ćemo reći? E, ajde, čujemo sad. Dajte nas da čujete šta pričamo, dok gledamo ovo.
Priča, Mato. E, pa ovo je Desingerica, ali tako? Da, Despić. Da, Despić, brat. On je došao tu sa devojkom, mislim da je bio. Jes, sa ženom. Sa ženom, da. A nije s Pljugicom došao? Nije s Pljugicom došao. I on je mene i Tamaru istetovirao, pošto Tamara, eto, druži sa njim i sarađuje. Ali je bio, kažem ti, taj moj drugar i došao Karić kao, ajde, svaki ko hoće od gosta, eto, da imam neku uspomenu, kogod se tetovirao, ja ću sa njim. Znaš, kao, uspomena, sve to, ludilo, svadba, drugačije to. I sedne ti prvi, naravno, Karić i kaže, Karić, nemoj pa se ne boj. Ja kažem, tako je bre, idemo. Prvo Karić ostavio brat. Brat ovako, ne boj zajedno. I ustajemo ujutru, mamurluk. Ja kažem, Đedović, jo brate, nemam kremu da namažem. I Karić, kaže meni Karić, Đedović kaže, pa ti vidiš bre da tebi pola ćirilica, pola latinica. Tako da me iste to virao. Ja, to je bila prava top svadba. Za malo prase da bude, prase, nemoj. To je kao pijanstvo u Las Vegasu. Dok su se oni tu smenjivali, ja sam samo prošla s čašnom i rekao, bože budala. Šmatora meni kaže, jeste neboj piše odvojeno ili spojeno? Ja kažu, reko, crna matora, neboj se piše odvojeno. On je spojio ipak. On je spojio i ćirilica. Nije bilo mesta. Ali ajde čovjek da pije. Samo Bog možda mi su. Ali ajde je bio pijan, da je tu bilo sad neko ludilo. On čovjek došao tek tu, seo sa čerkom vamo tamo. Ja reko, aj mi nenormalni, ali ti, brate mili. Ali nemoj rase, nebo. Rase, nemoj ili bolje prase. Ali to je transcendentalna, tetovažima. E, a šta ste vas ne, vidim to po pola srce, ali tako? Da, jesmo po pola srce. Čekaj, da li to kamera može da uhvati? Evo ga. A da ne polomite ruku. Čekaj, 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 sve. Namest. E, se vidi. Evo, po pola srce. Pa dobro, lepo. Da. To kad se držite levi, ono... Ja sam htjela da istaviram Kevu, ali kad sam videla... Nemoj pa se, neboj. Prase, prasine. Umjesto cice, vjerovato bi izašlo ako za šta tada, da sam odostala. Eto, pozdrav za njih, stvarno. Gica. Gica, bukvalno. Zamisli, vratim se kuću, ubijem me zlavicarme. Oni su se svi tetovirali, ja sam pio. Ja sam samo, ja sam njih samo s vremena na vreme vidio u svom. Neko bi imao hodu, ja sam negdje išao, pio, zabavljao se i vidio samo kako se smenjuju ljudi i smenjuju ljudi koji tetoviraju. Bože budala, kome pada na pamet ovako kad je ovako lepo kad si pijan da se tetovira? A to je kao mali mamurlu kola svega su što pati, brate, ostaje im kao neko sjećanje. I ostaje im kao uspomena, samo nek se oni uspomenu. Imamo možda još jedno uključenje, onda idemo na interne kuglice. Halo, dobroveče. Ko je s nama? Nenad Pešić, ovdje pred telefon. E, nisam čuo ime? Nenad Krešić. Nenad Pešić. E, Nenade, izvoli, imaš pitanje. Konstataciju viđu. Da, htio bih postaviti jedno pitanje svim učesnicima, svojim večerašnjim gostima. S obzirom da u Republici Srbiji 90% građana Republike Srbije ne podržava gej brakove i da još uvijek nismo dobili zakonsku mogućnost da izađemo na referendum, zanima me šta mislite svi o tome. Evo ja ću prvi, pošto je ovo negde pitanje pre iz oblasti mog poznavanja i politike i društva. Pa mislim da će to biti neminovno u jednom trenutku dok se država kreće, dok je u tranzicionom periodu pri kretanju ka priključenju u Evropsku uniju. Mislim da će to biti negde u jednom trenutku postavljeno i kao uslov i kao nešto što će morati da se dogodi. Druga stvar, ne mislim da 90% ljudi ne podržava, mislim da je to, nisam video tu statistiku, ako postoji, ok, ali mislim da mislim da je ljude sve više briga ko se s kim voli i da su to bile neke tabu teme nekada davno, da sada to više nije ni tabu tema, niti je tema oko koje se negde raspravlja, u većini ljudi negde brinu svoju brigu. Tako da ne mislim da se samo na anketama, na društvenim mrežama razne stvari dešavaju, pa nam to negde stvara lažnu sliku oko svega onoga što se dešava. A s obzirom da po društvenim mrežama možemo videti i podršku koje kakvim monstrumima koji su radili najgore stvari, negde mi kao kompliment dođe kad mi izvređaju. Tako da mislim da nije tako i ne mislim da će se u jednom trenutku morati takva stvar ozakoniti. Ja i mislim da će ne samo morati, nego i hteti. Koga brije? Zašto ljudi pravno da, ako žele, ponavljam, ako žele, zašto pravno da ne formulišu svoj odnos? Jer to povlači i gomilu nekih drugih pitanja. To je pravo o nasledstvu, zajedničkoj imovini, tekovini i svemu ostalom. Postoje ljudi koji ceo život provedu zajedno, a na primer istog pola su, provedu zajedno i kada jedan od partnera premine, postoji mogućnost da druga osoba ostane bez ičega. A negde su kroz ceo život stvarali, sticali. Tako da, s te neke pravne strane će, mislim, morati to nekako da se obaveže. Mada ja mislim da to može i
da to može i samostalno kod advokata, ali opet kažem, negde, zašto ne bi... Može kod notara. Usvajali smo tako idiotske zakone. Pa kod notara sve može, brate. Pa da, kod njih sve može. Pa nije, možeš ti da reguliš, mogu ja prepišem svoj stan kome hoću. Razumeš, tako da negde su to neke stvari koje će negde postati normalna stvar pri samoj tranziciji. Ej, ja bih voljela iskreno da ti kažem da se to desi, ne zato što će to bilo kakav uticaj da ima na moj život, moje društvo, da li to bila matora ili ne znam ko sa druge strane. Voljela bih da se to desi zato što i zbog svega ovoga što je Marko pričao, a i negde, zašto bih ja morala da mrzim ili volim tebe ako si se oženio ženom ili nju ako se udala za devojku ili njega ako se oženio ženom ili ova žena ovde ako voli žene ili voli ne znam ja šta. Dobro je dok nije neka, dok nisu pedofili, dok nisu, neću, ovo je vesela emisija, ošto neću da idemo u tu stranu. Ali znaš, podržavaš ljubav? Ti ne podržavaš sad nešto, ne znam ja kakvu katastrofalnu stvar, pa kao, jao Bože, i stvarno ljudi lete na mesec, ljudi lete, idemo i istražujemo tamo vasione svemire i ne znam ti nije ja šta. I sad kao, wow, kao venčale se dve žene, kako nas nije sramota. Vole se ljudi, što imate problem s tim? Da, u većini su najglasniji svi oni gde, koji su već u braku, koji je dozvoljen, a obično sa strane imaju dečka. Da. Razumeš, eventualno žena devojku ili još jednu dečku. I oni su obično najglasniji u borbi protiv svega toga. Čekaj, stani, gledaj ovako. Prvo, mi smo jedine osobe, eto, okej, zadruga i to. Neko koje, eto, naša premijerka isto ima ženu. Sad ne znam da li su oni, verovatno su i u braku, imaju i dete i sve. Nije to sad nešto sad kod nas o čemu se ne priča. Da je tabu tema, taj brak, naravno, i da sam ja svesna toga da uvek će postojati ovdje ti komentari ovako i onako, što je apsolutno normalno dok nekoga ne vređaš. Kao i dok mi nekoga ne ugrožavamo ili ja ne nosim ovako sada transparent i idem nekoga ne vučem za ruku i ostalo. Ja se borim, eto, moj život je već 10 godina javan, takav je format. Ja sam zaista ono što jesam, matura kakva sam u emisiji, takva sam i ovde sa publikom i kad izađem i u prodavnicu i svuda i to je moj život i borim se za svoju ljubav. Eto, odlučila sam se na ovaj korak zato što sam ja tako želela, kao što neko se obaveže, nekome je to kao isto vernički prslov preduslov za brak, meni nije. Meni je to simbol vernosti. I odanost i htjela sam ovo da uradim, što kaže Marko, ništa papir naš ovo nešto posebno ne menja, ali mi je drago što nesvesno tim putem možda diže malo svest ljudima da to ništa nije sada, ne znam, nisu... Pa mislim ja da se tu mnogo stvari promenilo u poslednjih godina, da to više nije, ne da nije tabu tema. Znaš što je sad se stigao da pita, hvala, ne, da ne radim, da si dobio odgovor. Tvoje roditelje, Anita, kako su reagovali? Moja mama. Da, mama. Pa okej, nije bilo sve jedno, naravno. Ona je vidjela da sam ja zaljubljena i rekla mi je najbitnije da si srećna, ako si ti srećna i ja sam. Tako da sad je sa Jovanom u super odnosima, bilo je kod Jovane, spavala je tu. Bilo dva dana s mamom. Da, sve super, bolje se slaže sa njom nego sa mnom. A bliže su godine. A i bliže su godinama, istina. Ispisnice, ispisnice. Školske drugarice. Jovana, tvoji? Uf, ja, moji... Je li bilo danas majku želim svoga sina? Je li bilo na svadbi? Jeste, bilo. Jeste, bilo. Kako da ne bude to. Pa moji ovi malo su onako stariji i... Nisu oni baš sad nešto, nisu oni srećni sad što se sve to tako dešava u mom životu, što je sve to toliko javno i transparentno, ali više im je, nema veze sa Anitom, s tim koliko je ono, oni su već prihvatili to, znaju, već sam ja imala i veze javne i sve to, toliko koliko njima falimo u životima. Jednostavno nekako kao da odlazim od kuće, sad imam novi život, ženu, njima je to sad neshvatljivo, sad Anita ima i dete i idem, a toliko su me željni. I onako baš je bilo emotivno to kad sam roditeljima rekla i onako smo se, ja sam baš vezana za porodicu, nekako smo se svi rasplakali i sve na kraju su, nekako su se nadali da možda to neće biti tako to brzo i tako sve, pogotovo moj otac, a znaš kako su te suze kad vidiš očeve nekako najviše te i zabole, ali eto, nikad im ne bi ih uskratila to, a ni sebi, da ne budu baka i deka. Eto, uskoro će to se i desiti, nadam se. Jedva čekam. Ali eto. Pošto ćeš ti zatrudneti, to je ideja, a... Kako se to kaže, od koga uzimaš materijal? Ko je donor? Da. E pa, kum. Donat. Malo smo počeli da se raspitujemo o tome, pošto... Da, kao kumka. Ja tek sad vidim šta kaže. Kao kum. Ja nisam ni registrovao. Da nije normalno. Postoje klinike gde se to možeš i... Sad je to toliko napredalo da ti možeš faktički da biraš gene kako želiš i to. Ali vidjet ćemo, Anita, ja još treba detaljno da odaberemo mesto gde ćemo da odemo. Mislim da meni se, koliko sam čitala i koliko sam se raspitivala, ima jedna klinika u Pragu koja je zaista dobra.
Ali eto, o tom potom vidjet ćemo sve kako će se to odvijati. Ajde, dobro, sa srećom, držimo palčeve, nek se i to desi. Ajde, sad ne znam koliko smo od EPP-a, te osigram intimne kuglice, ali sad ako nemamo tu vremena zbog sponzora i onoga što imam, da, evo, javim se, onda ćemo sad igrati kratke kretenske pitalice, šta bi radije, to su vaš kretenluci. Marko, šta bi radije, da te udari auto koji ide nekom manjom brzinom ili neko na električnom trotinetu u punoj brzini? Na električnom trotinetu u punoj brzini, zašto bi naškodio i njemu. Matora, šta bi radije? Da te žena prevari s muškarcem ili s drugom ženom? Mislim, ono, figurativno. Pa, nije kod nje hipotetički. Pa isto mi je, lajde nek bude sa muškarcem. To bi lakše podnela. Lakše bi podnela. Da si ispala puca, pa ja da se pridružim. Pa zajedno ide. Pa šta, pa to je zdrava priča, nema šta. Vidiš kako kaže ljudi zdravo, što da ne. Uvek penis varijanta, što da ne. Čisto zdravo. Da. Čisto zdravo. Da. Anita, šta bi radije, vodila ljubav tri put dnevno ili tri put sedmično? Tri puta dnevno. A zato se vas ne javite na telefon. Sandra, šta bi radije, imala guzu kao Sandra Afrika ili glavu kao Ana Ivanović? Guzu kao Sandra Afrika. Što fali glavi Ana Ivanović? Dupe možeš da uradiš. Ne fali joj ništa, ali guza je guza. Pa može i facu sada uradiš, ajde nemoj me zabavati. Realno može sve da. Nekima Boga mi ne pomaže. Ok, pre nego što nastavimo, imamo sponzore, samo da ne preskočim divne dragi sponzore za ovu emisiju i onda imamo malo i pevanja, da ne pogrešim. Air Srbija, vodeća avio kompanija u regionu, preko...